evo vidite koliko ovdje ima, koliko ima tu hrane, koliko ima salame i one će doći, ima ih 4-5. Već. Koje će da dođu, da to kasnije jedu. Dobro je to nas. Evo je došla je. Došla je ova cicka. Evo je i druga, vidite. Mes, evo malo mačka. Ti šta sam kupa za ovog budaka? Znam. Na šarno? Evo vidite. Mora svi posebno jede, evo vidite. Sve to treba pokupovati, a para sve manje. Eto vidite ljudi. Evo idemo opet, nanosimo džigericu, opet jede posebno hranu, posebnu kobasicu na 3-5. mjesto. Idemo sad da hranimo cicna, Juliju, žučka posebno, to je sve mnogo skupo. I ostale cicke, ali idemo sad direktno kod Julije, nadamo se da je zašla, pa ćemo da vidimo. Evo vidite, ova cicka je došla do obroka. One su plašljive, ali evo, došla su i sad će one, ima i tu još, kaže nam. Ovo je samo jedna mala grupa, vidite kako su gladne. A mnogo se plaše. Dosta se plaše. To je to. Mi ćemo se... Sad ćemo mi da se povučemo da bi one mogle na miru da jedu. Eto ljudi, toliko. Evo ti vode, ovdje imaš dve flaše. E, super. Krećemo dalje, ljudi, veliki pozdrav, Dejan Čupa, Art, idemo, ja i Nada, krećemo dalje. Vidimo se, zdravo, ostajte zdravo.